Halo, Mcola, gledaj, slušam šta ću ti ja reći. Halo, peder. Da, šefe, reci. Vidi na što se odazivam. Pederčno. Šefe. A recite, zašto ste me trebali? Sad će doći jedan čovjek tražiti para od nas. Trebaš da mu daš koliko god traži. Dobro, šefe, nema problema. Ali jeste li vi sigurno toga čovjeka da će on vama vratiti sve pare? Šta tebe briga, hoće li čovjek vratiti pare? Tvoje posao da odradiš što ti ja rečem. Jesi li me čuo, pederčno? Dobro, šefe. Dobar dan, ja sam došao za ono što smo se dogovorili. Moraš ići na posao. Šefe, dao sam mu koliko je tražio, riješio sam posao. Jel ti dao koliko si tražio? Dao je sve, hvala vam. Slušaj me ti čupo. Ne vratiš li pare za 5 dana? Ušišat ću ti ja to gnjezdo na glavi. Šefe, prošlo je 5 dana, a onaj čovjek još nije donio pare. Šta ćemo? Znam ja, ne moraš ti meni govorit. Idemo ga tražiti. Vidiš li ga gdje? Šefe, ja mislim da ga vidim. Ja mislim da ga vidim, mrš pa njega. Šefe, doveo sam ga. Evo ga, tu je. Šefe, ali on je jako čudan. Stalno stoji okrenutih leđa. Uopće neće da okrene lice. Šta je s njim? Halo, čup, kreni s vam. Dečki, bolje da se ne okreće. Halo, Mcola, kreni ga ti. Dobro, šefe. Ne prilazi, sam ću se okrenuti. Bume, šefe, vi pričate šta hoćete, ja ne smijem se ni pomjeriti. Vidi, čupe je soposobu. Bogom, šefe, ja sam u ovom slučaju peder i to 1/1. Ja ode odavde. Halo, peder, čekaj me. Pa šefe, sačekajte mene, zapeo sam. Marš pederčinu jedno. Dobre igračke. Bježte, bježte.